Treći za ekipu Širokog Brijega. Dobar centar šut, 1-1. 1-1. Mislim da je tamo Bernardo Matić bio taj. On je svakako skočio. Da, Bernardo Matić, 73. minut. 1-1. Ovo je rezultat koji dalje u drugo kolo. Međutim, sada situacija postaje komplikovanija, jer u slučaju još jednog gola, ekipa Širokog ide dalje.